Uvek je ta osoba prošla svašta nešto da bi zapravo oko sebe stvorila taj štit. Ja želim da mi je vrate. Ja ne želim uopšte da procesuiram ovo. Kada čovjek jednom izgubi psa i prođe kroz to iskustvo, nikada više nema psa. Ja sam mislila da sam ja taj treći slučaj. I večito me je to pitanje onako, uvek sam se vraćala na to da li sam ja dobar čovjek, da li sam ja dobra osoba. A zato i kažem, i to bi bila prva rečenica, psi i deca prepoznaju. Dok sam živjela u Zemunu, imala sam svoje sigurno mesto, a to su bile jedne stepenice koje se bukvalno nalaze iznad ovog pontona, gde subota ujutru ja odem, prošetamo se, sednem tu i gledam ljude kako pecaju. I u svojim teškim momentima, kada ne želim nikoga da vidim i kada se sa sobom sama borim, odlazim na to svoje sigurno mesto, odnosno na te stepenice. Pozdrav svima, dobrodošli u Vuvkest. Evo, Sarajevo je nikad veća gužva i nikad većih faca u gradu. Mi, kao što možete vidjeti, nalazimo se u salonu namještaja, odnosno showroomu salona namještaja Nostro i znate uvijek kada smo u Nostru, uvijek donosimo zanimljive goste. Ali prije nego što predstavim svoju današnju gošću, idemo prvo da se zahvalimo onima koji podržavaju ovaj projekat već drugu sezonu. To su Zoo centar Sarajevo koji čini 7 specijaliziranih prodavnica za kućne ljubimce, gdje naravno možete pronaći širok spektar svih potrepština za naše krznene drugare. Tu je DM Drogerija Market, najveći lanac drogerija u srednjoj i istočnoj Evropi, koja u svojoj ponudi također ima i određene proizvode za kućne ljubimce. Tu je s nama i Keti svijet ljubimaca, specijalizirane prodavnice za kućne ljubimce i Keti veterinarska stanica. Za cjelokupan doživljaj našeg studija, kao što sam već spomenuo, Nostro se brine cijelu ovu sezonu, ali ovu epizodu se moramo zahvaliti i sarajevskom bosansko-hercegovačkom brendu, odnosno modnom brendu Elysian, koji je u biti potpomogao da današnja naša gošća stigne bezbjedno u Sarajevo. Držat ću vas još malo u neizvjesnosti o kome se to radi, ali ću reći da danas donosimo jednu vrlo inspirativnu priču koja u biti govori o ljubavi između nas i naših krznenih drugara. Ono što još želim da napomenem jeste da život sam po sebi nosi neke lijepe, ali neke ružne trenutke. Bol je tu da nas oblikuje, a ne da nas lomi. I upravo o tome i o svemu pomalo ćemo pričati sa našom dugo očekivanom gošćom Dunjom Jovanić i Belom. Dobro mi došli u Sarajevo. Hvala puno i bolje te našli konačno. Dugo smo te čekali. Aj sad, pošto su ljudi pitali gdje je Dunja, pošto su nekako navikli tebe i Saru uvijek da vide u paketu, pa evo i Dunje konačno. Dobro mi došla i zašto smo to ovoliko dugo čekali? Dogovor je bio da Sara i ja dođemo zajedno i dok sam pogledala u stranu, ona je već stigla kod vas, tako da me je pretekla. Mi smo osobe koje kasnimo i obično kasnimo u duetu, ovog puta je to bilo pojedinačno. Dobro, ali suštinski dobro mi došla i hvala ti što se odazvala. Bela, jel ovo tražiš? I ovom projektu. Bela je malo nestrpljiva, tipična jedna purla. Evo za početak, otkud Bela u tvom životu? Svi koji me znaju da se najbolje osjećam pored dece i kučića. Nekako smatram da deca i kučići prepoznaju vašu energiju i to su jedina bića koja zapravo posmatraju svet i ljude bez predrasuda. I zapravo su to je najčistija ljubav koju možete da osjetite, odnosno bezuslovna ljubav. Oni vas vole po onome što zaista osjećaju, bez previše razmišljanja. Tako da, ovo je moja druga bezuslovna ljubav, iako smo ranije imali kuce u kući, to jest tada je retko ko imao kucu u kući. Već su kuće tada živjela na polju. Ovo je moja druga kuca koja me prati kroz život. Ranije je to bila Baby. I kada sam izgubila nju, pomislila sam da
nikad više neće u moj život ući neko koga ću moći do te mere da volim. I odbijala sam to. I onda sam pre 2 godine za svoj rođendan dobila Belu. I sve mi je bilo čudno i što je pudla, druga je rasa i tako dalje i tako dalje. I moram da kažem da ova ljubav koju ja osjećam prema njoj je neopisiva. Znaš kako, s obzirom da se dugo poznajemo i da se nekako simpatišemo, ja ću preći na ti, nekako u regionu smo svi ispratili taj odlazak Baby. I ta čovjek u biti shvati koliko emotivne podrške, ali i koliki gubitak oni ostavljaju za sobom. I znam da je, ja sam u to vrijeme čuo sa Sarom i znam da si jako teško prolazila kroz taj period. I nekako tebe ljudi kad vide na društvenim mrežama često donose pogrešne zaključke, recimo komentare koje ja čujem, Dunja je snažna, Dunja je jaka, i onda smo u tom senzibilitetu, odnosno u toj situaciji vidjeli Dunju koja iskreno plače i žali za Baby. Mi znamo koliko ste vas dvije bile vezane, u stvari, koliko je to bio pas koji je, pa ne možemo ga ni nazvati psom, to je bilo neko biće koje je bilo vrlo humanizirano u tom smislu. I kako u tom trenutku si ti odlučila, ili je bila bol toliko velika da si morala to podijeliti? Čak su postojali oprečni komentari, recimo na društvenim mrežama, pa to je samo pas, pa što ona plače toliko. Generalno desila se neka podijeljena masa ljudi koji su za i protiv. Koliko je to te bilo važno i kako je u biti tekao taj život tebe i Bejbe? Evo recimo danas ono što ti ne samo da si influencer, ja nekako taj influencerski posao možda ne shvatam ozbiljno, ali uvijek volim reći Dunja iza sebe nudi puno više nego što je to puko nasnimavanje šminke po Instagramu. Dunja je neko koje ima svoj brend, neko ko je preduzetnica, neko ko itekako dobro zna šta radi u svom životu, ali opet taj tvoj brend je obojen, ime tvog brenda je obojen u biti upravo tvojom prvom ljubavi, odnosno Baby. A hajde mi sad malo reći, odnosno da približimo ljudima koliko ste vas dvije bile i koje su bile životne okolnosti koje su vas povezale i stvorile takvu emotivnu povezanost. Recimo svi oni koji vas privatno znaju su znali da si ti Baby, da si ti sa Baby vrlo konektovana, da nije bilo moguće vidjeti Dunju bez Baby. I onda se desi taj strašni gubitak. Znam da se čak u jednom trenutku možda čak i malo krivila sebe zašto nisu radila puno više da se u stvari ona spasi i da joj se produži život. I kad pogledamo recimo cijelokupnu sliku tebe na društvenim mrežama i tu emotivnost koju su u tom trenutku dala svima nama, pa samo onim pratiocima na društvenim mrežama koji te prate, stvarno se dala ogoljenu u sebe. Dakle, tu više nije bilo ni filtera, čak nije bilo ni šminke, tebi nije bilo ni do čega, ti si sama dijelila svoju bol i to je hrabrost, podijeliti bol, bez obzira što neko smatra da se to radi samo o životinja i de facto da nije. Koji je bio krucijalni moment kad ti nisi više mogla zadržati filtere i gde si jednostavno pustila emociju da izađe vani? Imam toliko toga da kažem. Pre svega, uvek kada vidite neku osobu koja tako izgleda jako, tako, šta god njoj da se desi, ona će to lako. Ja i ti znamo jer opet poznajemo se dugo. Uvek je ta osoba prošla svašta nešto da bi zapravo oko sebe stvorila taj štit da ljudi ne bi pomislili da mogu lako da je povrede. Tako da to dovoljno ko razume shvatit će da svi oni ljudi i koji su jaki imali su razlog zašto su to postali, a i da nije ono što način na koji mi izgledamo često nije i ono kako se osjećamo. Jer nekad bi bilo i glupo da idemo kroz život potpuno nezaštićeni. Ne bi imalo smisla. Baby je meni nekako došla u jednom trenutku i zapravo ovo malo pre kada sam rekla, tada je pas živeo napolju, a sada je normalno da psi žive unutra.
Sa dolaskom psa u kuću, oni postaju zapravo članovi porodice. I mnogo je drugačije kada izgubiš nekoga ko je maltene sa tobom sedeo za stolom. I nekako kroz sve moje životne turbulencije, koje te nekako i na drugačiji način povrede u momentu kada si ti mlad. Ja sam, mislim da sam imala 21 godinu kada sam dobila baby. Nekako je ona bila, ja sam se tada i često selila i razne neke slomove sam imala, privatne, i nekako ona je bila ono my safe spot. Nikad neću zaboraviti taj moment kada po ko zna koji put mi se ruši svet i kao u filmovima, onako sam se naslonila na zid i onako bukvalno od tuge i svega skliznula niz zid i samo sela, i ona koja me ovako izgubljeno gledala i samo došla i polizala mi suze. I to su neke stvari koje čovjek ne može nikada da zaboravi. I ranije nisam imala iskustvo da to tako vidim danas. I kroz neki energetski rad i svašta nešto, zapravo shvatam da čovjek u životu, u trenutku u kom je, dobije baš ono što mu treba, kako u životu kroz razne druge stvari, tako i kroz psa. Baby je bila terijer i ona je bila neko ko je i mene obožavao i ja nju, i ona samo nije znala da govori, znači bila je bukvalno mali čovek, ali opet tako bila nabusita. Umela je i kad je imala 10 godina da kad ja želim nešto što ona ne želi da me gricne, često se sakrivala ispod kreveta, na primjer, zna da treba da operemo šapice i ona neće da uđe u kuću i onda kada uđe direktno pod krevet i ne možeš nikako da izvučeš. Znači, to je bilo, zovi strinu Gocu, onda, evo je strina Goca, i onda kada ona čuje strina Goca, onda ona kao hoće da izađe. I tek kad sam dobila Belu, ja sam zapravo sve to videla drugačije. Kada sam ja bila tako, kao sad me neko povredi, ja mu odmah odgovorim. Nekako sam i ja imala više karakter terijera, a kada sam ja prošla kroz 30. i zapravo shvatila da je to možda meni neki višak, neke stvari te koje mi ne trebaju i da sam dovoljno jaka da bih bila nežna i da to mogu da prikažem svetu, onda je došla nežna pudlica koja je takođe i mazna i divna i poslušna, i ono kad me pitaju, jao, pa kako si je tako dresirala, bukvalno rođena dobra, 3 puta sam je nešto rekla da uradi, ona se tako ponaša, ali je tačno došla u trenutku kada i ja znam s njom u smislu da sam ja neko ko ima više strpljenja, pa sam kada je nešto muči ili kada, sećam se prvi put kada sam je izgrdila, ja sam je tako, ne smeš više ovde da se upiškiš, sad kad se upiškila 18. put, i ona me ovako pogledala i ne znam, tipa 20 sati nije piškila. Ja sam shvatila, stani, ovo je drugi pas, ovo je drugi čovek. Ona ne smem da budem puno stroga prema njoj. Znači, nekako i ja sam drugačija sa ovim psom, i ja sam drugačija u svojim 30-ima i bila sam drugačija ranije, tako da ja mislim da čovek dobije baš ono što mu je potrebno. Ali generalno, svaki pas nosi sa sobom neku novu lekciju, neku energiju. Recimo, kada se sjećam, Bebe bila baš ona Dunja iz tog perioda. I često ljudi se fiksiraju za tu neku sliku Dunje, i čak i generacije koje su tebe pratile u isto vrijeme. Tada prvi put kad je Bebe odlazila su vidjeli snažnu Dunju koja u biti plače, pa su ljudi bili malo zbunjeni. Pa je nekome to išlo na živce, neko je to razumio, ali ono što sam ja recimo mogao da shvatim iz cijele te situacije koja se desila jeste u biti da si tek tada
prepoznala svoju emotivnost i da je u biti njen odlazak u biti tebi vratio emocije. Sama si rekla, Dunju su mnogi lomili, ali je nisu uspjeli slomiti. I ne postoje jaki ljudi sa lakim sudbinama i to je jednostavno put koji naša duša nekako odabere. To je jednostavno dio progresa, psi su tu da nam pomognu u biti u onim teškim trenucima kad nam neko treba da nam obriše suza, nemamo koga. Kada to kažeš, čak moram i da kažem da njen odlazak je za mene bio ogromna lekcija. Kao što si sam spomenuo, dugi niz meseci sam krivila sebe. Iako sam uradila sve što je moguće pa i više od toga, uvek čovek misli da je mogao više. Pa mogla sam da vidim na vreme, ona je imala pogrešnu dijagnozu. Zašto nisam znala da je pas od 7 godina i više senior, da mora redovno da se vodi na razne preglede. Ja to sad svima pričam, jer nekako se mnogo toga promenilo sa ulaskom psa u kuću. Pas je počeo duže da živi, drugačije se tretira, češće ide kod veterinara, na drugi način se vodi računa o psu. I ja se sjećam tog momenta, ja od kad sam mala idem na psihoterapiju i moja terapeutkinja je meni rekla nekoliko puta u životu, kada je stani pani situacija, imaš slobodu da me pozoveš. Nikad u životu je nisam pozvala. Do jednog dana, kada, mislim da je prvi put kada je baby uginula, da sam je po prvi put mogla da zapravo osjetim tugu, koju sam ja sigurno u nekim momentima imala potrebu da osjetim, ali nisam se ogolila do te mere. I sjećam se, tačno znam gde sam bila, išla sam iz Zemuna ka centru grada i sjećam se tog semafora gde sam ja po prvi put u životu nazvala svoju terapeutkinju i ja sam samo rekla, ja želim da mi je vrate, ja ne želim uopšte da procesuiram ovo. Ja želim da mi je vrate i uopšte ne želim da se pomirim sa ovim, jer je ona bila negde usled svih turbulencija u životu jedini moj neki, da kažemo, partner koji nikad neće otići. Pas vas voli i kada ste dobri i kada ste loši. Mi često potenciramo to, dobar čovek. Svi smo mi dobri i loši. I nekada kada ti imaš neko loše ponašanje, čovek može da se uvredi, ali pas nastavlja da te voli zato što ti si njegov vlasnik, on samo želi da bude pored tebe i zato su oni tako i čarobni, ali definitivno da mi je dala mogućnost da osjetim prema nekome ljubav kroz brigu, kroz staranje o njoj, kroz gledanje. Koliko je teško, tako sam isto i kroz psihoterapiju radila kada pomisliš, kada bi neko bio bolestan, na koji način bi mu pomogao, da li bi mu pružio medicinsku negu u smislu najbolju negu koju medicina može da pruži ili bi ti lično to radio. To isto zavisi ne samo od ljubavi koju osjećate prema nekome, nego od bliskosti koju osjećate prema nekome. Ja sam baby stvorila čitavu malu bolnicu, ona je imala bukvalno inkubator ručno pravljen sa kiseonikom i tako dalje i tako dalje. Gledati nekog kako odlazi je strašno teška stvar. Šta si recimo razmišljala u tom trenutku? Jer ja znam da je tebi baby bila, da si i ti bila jedina koja se njoj otvarala i dozvoljavala da kada ste same imate taj izravan pristup emocijama. Mi ljudi često fejkujemo stvari. Mi, pogotovo u današnje vrijeme, svi smo draga, lijepi i tako dalje. Rijetko ćemo danas sresti čovjeka koji ima vrlo izravan pristup emocijama i koji će vas u biti evaluirati na način kako to on osjeća. Pa i mi sami, moramo biti iskreni sami, i mi to često radimo iz bilo kakvih interesa. I danas odnosi generalno postali vid interesa i u prijateljstvu, i u partnerstvu, poslovnom partnerstvu i tako dalje. Međutim, kod pasa nema tu nikakve laži. Ili vas voli, ili vas ne voli. Ako voli, mahat će repom, pokazat će vam direktno da vas voli. Šta kad si shvatila da je kraj? Kako je tvoj sistem emocija kad si u biti shvatila da gubiš nešto što ti je bio glavni izvor i glavna pokretačka snaga u trenucima kad je jako teško? Tad ostajemo sami. Da.
Vidiš, zanimljivo je, nešto sam baš jutros pričala o veterinarima mojim, koliko je zanimljivo što sam kod njih ostala i sa drugim psom, iako sam prosto prošla kroz tako jedan teško razdvajanje. I mislim da je to jako važno, ne samo kod sad izbora veterinara, kod izbora doktora kada ljudi idu. Šta ti je bitno? Osjećaj. Ja sam imala pogrešnu dijagnozu, pa sam otišla kod nekoliko veterinara, pa sam upućena kod tih veterinara, gde, kažem, i danas vodim Belu. I oni su u meni prepoznali da sam ja neko ko neće odustati. Ja uvek kažem, I'm not a quitter. Možda mi bude teško koliko hoćeš, ja nisam neko ko odustaje. To je onaj jarac na podznaku, da. Tako je. I nekako, do poslednjeg momenta ja sam mislila da će sve biti bolje. I oni nisu takođe, kao veterinarski tim, odustali od mene. I znali su da ne bih preživela da mi kažu, ajde da uspavamo. Ja sam 300.000 puta pitala ljudi, jel ja nju sad mučim, jer ja sam činila sve što je u moći i nemoći u mojoj, jel ja nju sad mučim, jel mislite ovo, jel mislite... I oni su bili iz fazona, imamo terapiju, držimo se toga, dajemo sve od sebe, ako treba na infuziju u 11 uveče, u 11 uveče. I meni se sviđa što nikada nisu rekli, ok, ovo je kraj, jer i meni je to dalo snagu da se borim do samog kraja. Ali da se pripremiš za odlazak. Ali, veruj mi da ja uopšte nisam imala, ti se podsvesno pripremaš za to, ali zapravo ja sam do poslednjeg trenutka verovala da to nije tad. Da će to da traje mnogo duže, da će onda živi minimum još godinu dana. I zapravo onda koliko god da misliš da si spreman i da znaš da će se nešto desiti, kada se to desi, meni se stvarno srušio ceo svet. 2 puta u životu sam bila u tom stanju da prosto ne mogu da ustanem iz kreveta. To je bio prvi put kada sam bila u tom stanju, kada sam samo rekla ležim kući, mama mi je donosila samo da jedem i to je bilo to. Nisam imala želju ni da prošetam, ni ništa, jer to je bio moj član moje porodice. Znači, ne pričam o porodici mama, tata, nego ja sam već bila devojka koja je živela dugo sama, bez roditelja, bez ikoga. I to je bio moj jedini član moje dvočlane porodice. I zaista mi je trebalo mnogo dugo da prevaziđem to prvenstveno na emocionalnom nivou. Ti nikad do tada nisi osetio te emocije. Nikada nisi izgubio nekog toliko bliskog. Možda da, u smislu bliskosti, ako gledamo funkcionalno. Ali da ti je neko toliko blizak, da si toliko toga podelio s njim, da si 11 godina spavao sa tom osobom, prosto sa tim bićem, ali stvarno je bila osoba. To je nešto neverovatno i zapravo sam shvatila da sam tokom tih 11 godina sigurno mnogo puta bila usamljena i da tu usamljenost nikada, da bih bila usamljena mnogo, da nje nije bilo. I da prvi put u životu kad sam se suštinski osetila samo je kada nje nije bilo. I sećam se da sam tada pričala sa mnogim ljudima i da znam da kada čovjek prođe kroz takvo iskustvo, postoje neka 3 ishoda. Prvi je da više, znači kada se pas razboli, postoji situacija da čovjek odmah dovodi u kuću novog psa, da se već privikne na novog psa dok je živ i tako dalje. Druga stvar jeste da kada jedan pas ugine, drugi dolazi u kuću. I treći slučaj je da kada čovjek jednom izgubi psa i prođe kroz to iskustvo, nikada više nema psa. Ja sam mislila da sam ja taj treći slučaj. I ja sam imala takvu odbojnost da ni na ulici nisam prilazila psima. Znaš, ono kada imaš blokadu, to je srčana blokada, kada vidim psa i ja samo mahinalno, ja o tome ne razmišljam, mahinalno pomeram pogled jer ja nemam kapacitet da prolazim i da razmišljam o tome. Nekada i sada
prođem kroz te videe, jer sam se ja trudila da svaki moment, sjećam se da kada sam shvatila koja je dijagnoza i kada su mi rekli koliko može da živi, ja sam došla kući i rekla sam ok, znači sad svaki dan kao da je poslednji. Sjećam se te slike, imam sliku ja naočare, ona, njoj stavim naočare, slikamo se na terasi, ono ide sunce. Ja kažem ok, kao da je poslednji put na terasi. I imam bukvalno tonu snimaka, sve sam dokumentovala, iz tog razloga kao da je poslednje. I zapravo, osim kada sam napravila taj video, nikad više posle nisam mogla da uđem u te klipove i često sada kad nešto tražim, ono pa znaš uđeš u tu godinu pa tražiš nešto, samo kad prođem i kad vidim, znam koju sam majicu nosila, nemam kapacitet da uđem u to i nekako i hoću da sebe nateram, jer bih voljela da prođem još jednom kroz te emocije, da se podsjetim tih emocija, jer čovek kada osjeti tugu, on povećava i svoj kapacitet da voli i obrnuto. Tako je. I onda ona je zapravo i svojom ljubavlju i tom tugom koju je ostavila iza sebe zapravo učinila da se moja pluća i moj kapacitet za ljubav proširi i na tome sam najzahvalnija, kao i na tome što uvek govorim da to što ću sutra, nadam se, biti dobra majka, je sigurno velikim delom to što sam brinula o dve devojčice čupave, jedna baby, jedna bela i to te zapravo nauči i to da, ne znam, majka ima potpuno dvoje različite dece i mora drugačije da postupa prema toj deci, tako da i dalje učim u tom smislu, ali smatram da je to zaista predivno iskustvo i na početku si spomenuo to, znaš, kako su ljudi reagovali na moj video. Ja se na to ni ne ljutim, niti razmišljam o tome. Zašto? Onaj ko nije osetio kučeću ljubav, tu bezuslovnu ljubav, znači ceo svet je nastao iz bezuslovne ljubavi. Tako je. On ne može to da razume. Ja isto ranije možda nisam mogla da razumem da nekoga poljubi pas po licu. Dok to ne uradi tvoj pas koji je deo tvoje kuće i neprestano srećem ljude ispred zgrade, ovamo, onamo, koji kažu, znaš ono, devojčica u porodici kaže, tata, želim psa, a tata bude, ne, ni slučajno. Sledeća scena, tata iz fazona, pas ga ljubi po cijeloj glavi, tata ga šeta, to je tatin best friend, zajedno čitaju novine, idu na kafu i tako dalje. I mnogo puta mi se desilo to da čujem baš od muškarca koji kaže, ja nisam dozvoljavao psa u kući. Sada se ljubim s njim usta. Tako da, zaista ti ni ne možeš zameriti zato što ljudi prosto to nisu iskusili i ne znaju šta je taj oblik bezuslovne ljubavi koju mogu da ti daju deca i kučići. Da, ili jednostavno ljudi nemaju to u sebi. Kako će vam neko nešto dati ako nešto nema? To je vrlo retoričko pitanje. Ali generalno, kad si pustila baby da ode? Ja znam da njen odlazak nije bio taj, to za tebe nije bio kraj. Kad si u biti bila toliko jaka da je pustiš? Jer često mi postajemo posesivni za emocijama, jer možemo mi razgovarati, možemo mi željeti i sve te skupe, luksuzne stvari i tako dalje, ali nekako na kraju svi završimo u tom emotivnom centru, odnosno u emotivnoj skali koja je najbitnija, jer sve što radimo u životu radimo samo iz jednog razloga da se osjećamo dobro. Pa i poslovni uspjeh i sve ono što nas u biti nekako determiniše i određuje kao ličnosti i kao karakteri, mi ipak u konačnici se vraćamo tim emocijama koje su nam jedino ono što se pika na kraju dana kad sami ostanemo u svom krevetu i kada pravimo rekapitulaciju svoga života. Kad si je pustila, ali suštinski da si je pustila i da si bila spremna za Belu? Moram da kažem da kada si to spominjao, kada si je pustila da ode, ja isto smatram da i kada ljudi odlaze i kada psi odlaze, i u tom momentu odlaska duše, ja mislim da isto im ljudi daju dozvolu, pod znacima navoda. Znači, prvo puštanje jeste kada sam ja, sigurno nisam ni na glas, nego nekako u sebi, to pomislila, znači, da li je moja želja
da ona živi veća od njene želje da ona živi. I da li to što ja sad pokušavam da njoj da produžim život je zapravo njoj muka, a moj pokušaj. I mislim da duša to oseti. Tako je. A onda dugo nisam osetila uopšte tu potrebu. Zapravo čovek kada iskusi takav odlazak, nije spreman, mislim, to se ljudima dešava stalno, ne mora sa psom. Tako je, upravo je zbog toga pitam. Prođeš kroz težak raskid, pa ne želiš opet da se zezneš, da tako kažem. Tako da mislim da ja mislim tipa, recimo to je sada 2025, to je znači 23. Mislim tako 2 godine nakon što je baby uginula, da sam počela da dopao mi se, negde sam videla australijskog ovčara, sećaš se da sam ti slala. I pomislila sam, kao, kako je lepo ovaj pas, potpuno drugačiji, potpuno, i onda meni to sve bude slatko. Ali kad pomislim, delovalo mi je to kao neka prevara, kao radim nešto loše, izdajem. Pa sam onda pomislila u jednom momentu, sad misli kad bih imala psa i opet uzmem zapadnoškotskog terijera. Aha, možda tako ne bih izdala. Onda pomislim, i zamisli, to jednostavno ne bude ona. Bude potpuno drugačiji pas. Onda me je to tek prestravilo, jer bi ti imao očekivanja da će biti taj isti pas sa tim istim karakterom i to polučovek kao što je ona bila. I onda tako, našla sam sebe da razmišljam Potreba si ipak vratila. Da, ali ja do dana današnjeg mogu da ti potvrdim da nikada sama ne bih to odlučila. Između ostalog, zato što mi se život za te 2 godine, kada sam ja, prosto nisam imala tu obavezu kod kuće, jer živim sama, živjela sam na relaciji između Dubaja i Beograda. Prosto nisam imala način na koji da imam psa, tako da meni se to svidelo u smislu, jaoj, pas, jao, vidi, mogla sam da pomazim nekog psa i tako dalje, ali sam jednostavno znala da nije to trenutak i da nekada, kada budem imala kuću, kada budem imala decu, imaću australijskog ovčara u smislu to je pas za kuću. Znači, to je bila moja pomisao. I onda zapravo ja sam tako pričala i pokazivala mojim prijateljima tako neke pse. I onda kad je bio moj rođendan, 12 sati uveče, ja legla već u 11 da spavam. I neko mi zvoni u 12, ja bukvalno onako zbunjeno otvaram vrata, ništa mi nije jasno. I ugledam moju kumu i mog najboljeg druga Milana. I ovako oni na vratima, ja ovako njima, šta je bilo? Kao izbezumila se, ja zaboravila da je moj rođendan. A oni koji su doneli ovako veliki jedan krevet, koji je bio onako kao pudleća dlaka, ovako izgledao krevetić ceo, u ovako tamnijoj boji kao što su belina leđa. I ja onako gledam sad zbunjeno, pa sa crvenom nekom mašom, i ja kao, šta se dešava? I oni kao, ajde, uđi, zapalimo tu mi svećice, ali meni i dalje nije jasno, oni mi ništa ne govore, oni kažu, to je bio recimo petak, oni kažu u ponedeljak ti stiže pas. Ali koliko su stvari, ja mnogo verujem u sudbinu i to isto znaš, i kako ništa nije slučajno, par meseci pre toga, pošto ja jako volim Kobe Bryanta, i posebno mi je slatka njegova ćerka koja se zove Bianca Bella Bryant. I ja kažem, rekao, kada budem imala ćerku, jako bih voljela da se zove Bianca Bella. I kada su mi oni rekli
da će to biti pudla i da će biti devojčica, ja pomislim, Bianca Bela, zamisli, to sam sad pomislila. Pre koju nedelju ili koji mesec. I odlazim, upoznajem vlasnika, vidim Belu i uzimam rodovnik, a njoj rodovniku piše da se zove Bela. I znala sam onda da smo na pravom potpuni meč. Što, evo, imamo i dokaz Bele koja jednostavno s tobom tu se ne odvaja, a vjerovatno je udoban naš nostro namještaj, tako da imamo, dakle, dobar meč i u tom smislu. I dolazi, recimo, Bela dolazi i sad je tebi to sve potpuno novo. I da li si opet imala tu grižnju savjesti kako bi baby reagovala? Pošto često vlasnici pasa upravo iz te grižnje savjesti odustaju ili se toliko zatvore jer ih ta bol toliko slomije da nisu u stanju, odnosno nemaju više kapaciteta da pruže ljubav bilo kome, što u biti i nije poenta boli danas, to sam rekao i u najavi za današnju epizodu, bol je tu da nas oblikuje. I kada prođemo kroz taj proces oblikovanja kroz bol, onda smo, malo prije si rekla, spremni možda da volimo jače ili da volimo dublje i tako dalje. Često mi u ovom svijetu koji nas je, evo, prethodnu deceniju slomio konzumerizmom i često smo mi zaboravljali u biti na dubine, a opsjedali se širinama i vizualnim identitetom i tako dalje, da danas generalno postali smo ljudi hodajući slika bez ikakve suštine i dubine i onda imamo, recimo, takve situacije gdje masa ljudi, pa i ovih djevojčica, recimo, koje tebe prate godinama, koje su danas i djevojke i majke i tako dalje, jer ispratila si ti generacije i generacije, to ti dođe kao ko učiteljica u osnovnoj srednjoj školi. Pa ispratiš, dakle, svakojake generacije, nekako se ljudi vežu za taj period. Ali koliko je tebi taj sistem emotivne podrške Bele, pa sad i baby, pomogao u toj identifikaciji, odnosno pronalaska onoga što nama sistemi u kojima živimo u zemljama brdovitog Balkana i generalno taj pritisak društvenih mreža, da moramo biti uvijek najljepši i najbolji, da uvijek postavljamo sve ono što u biti želimo da vidimo, pa provodimo sate photoshopirajući fotografije i tako dalje, koliko u biti su tebi i baby i Bela na dva različita načina, to smo već razlučili jer se radi o dva različita psa i pogrešno je kategorizirati pse i stavljati ih u isti koš. Dakle, svi oni imaju svoj karakter i to im u stvari omogućava da se mi emotivno povežemo sa tim životinjama, odnosno da imamo takvu jako emotivnu vezu. Koliko je tebi to pomoglo? Jer i u par navrata si rekla da nije bilo lako biti Dunja Jovanić, pogotovo u nekim trenucima odrastanja gdje ti pritisci stalno su jači, udarci još jačiji, pa i kolege influenceri znaju biti često nemilosrdni. Uvijek se sjetim onoga kao koliko ljudi sebe uzvijezde u nekom sistemu pa misle da su toliko bitni da imaju pravo da bi sebe uzdigli pljuvati druge, ali u tim godinama nije lako to preživjeti. Evo sad, imat ćemo sad nove generacije. Imali smo i samoubistava djevojčica koji su pretrpili nasilje na društvenim mrežama. Da li misliš da u biti imanje psa i ta konekcija i sa baby i sa Belom je tebe u tim trenucima, a znam da si ih imala, privatno se znamo i znam da ti nije bilo lako, jako lijepa Dunja izgleda super, znam da je bilo tih podmetanja nogu koji u svakom poslu, pa i u ovome, koliko u stvari u tim trenucima, pored prijatelja, bilo lakše preživjeti takve napade na tvoju ličnost, na tvoje djelo, pa evo i sad i kao poduzetnica siguran sam da ne prolaziš baš lagano, jer svako onaj ko se ističe i ko radi dobar posao uvijek je na meti hejtera, ali ja volim reći da su hejteri uvijek potvrda kvaliteta, tako da neka ih... The biggest fans, definitivno. Krenula bi od one griže savesti. Nikada to neću zaboraviti, baš sam spominjala, ne znam kome sam to pričala pre nedelju, dve, neko me je nešto pitao za Belu i ja kažem, Bože, koliko smiješan moment.
kako je, znači meni je pravi rođendan recimo bio u petak, tada su mi oni rekli da ću u ponedeljak preuzeti od vlasnika Belu i u nedelju je bila žurka. Zna se da su moji rođendani ludi i taj je, ako ne, bio i najluđi. Znači, ja ujutru ustajem posle, znači ja mislim da smo mi tipa u 3. Ja sam inače ona osoba koja u 1 sat već je iz fazona, izvinite ljudi, volim vas sve, ja moram da idem kući. Osim kad je moj rođendan, jer tada bukvalno nekad neko kaže Dunja, pošto je moj rođendan u decembru, kaže Dunja, ja sad uopšte ne moram da slavim Novu godinu. Dođem kod tebe, ja proslavi sve. Stvarno bude neka posebna energija i ja se onako ujutru budim, prekasno ustala. Ja odmah imam frustracija me krene ujutru kad sam prekasno ustala. Boli me glava. Znači, ja ovako sedam u auto, nalazim se sa njima, ja razmišljam. Da li sam ja dovoljno dobar? A to je ono kad krenete nešto, a ti ne znaš i kako da verbalizuješ, ta griža savesti. Meni je bilo da li sam ja uopšte spremna. Da li ja mogu da podredim život u toj meri u kojoj sam ranije. Znači, to je, ti putuješ svaki put kad ostaviš psa. To je za njega stres. Pogotovo što to svoje poslednje putovanje kada je baby bila bolesna, nikada sebi nisam oprostila, onda mi je to posebno bilo upitno. Da li ja mogu da budem dobra majka ovom psu, da li je ovo ispravna odluka, da li je to. Znači, ja sam 1 sat i po vremena provlačila najrazličitija pitanja kroz svoju glavu, zato što ti nikada nisi siguran da li je to dobar korak i da li činiš pravu stvar. I samo što tu grižu savesti, verovatno svako osjeća na neki svoj način i kroz neka svoja pitanja. Tako da nije da sam ja bila iz sezona, ok, idemo sad. Ali mi je zanimljivo koliko mi je bila suđena, da se sjećam da su me razni ljudi pitali kao, jaoj, pa jel cvili noću, jel? Ona se ponašala kao, prvo ja sam rekla, znači ona kao da je već živjela ovaj život, sve kao da zna i kao da je poznavala i mene i nikada nije, znači od prvog dana ja sam je dovela kući, ja legnem da spavam, ona legne da spava, budim se, ona se budi, znači apsolutno ništa i odmah sam osjetila taj bond koji je opet i sa tom mojom drugom erom Dunje u 30-ima, bila nekako, još jači bond sam osjetila. A za ovaj drugi deo koji si me pitao, ja mislim da prvenstveno kada se radi o društvenim mrežama, društvene mreže daju privid da ljudi znaju sve o tebi. Kada mi pogledamo, ako ja danas postujem i 20 storija, to je u real time-u 20 minuta, ako i toliko, 15 minuta mog života, izdvojenog i isfiltriranog u smislu, ne mislim na filter, nego prosto odabranog kontenta, ali tako. I ljudi znaju tvoje neke navike, ljudi znaju šta sam ja danas obukla, ljudi znaju mnoge stvari koje su prosto činjenice. Ali ne bih rekla da ljudi mogu da poznaju u toj meri tvoju ličnost, zato što ti opet doziraš koliko ćeš to da prikažeš. I ja sam svesna toga da ja imam određenu spoljašnjost na koju se jako lako lepe etikete i ma ona ne valja, ma sigurno tu nešto nije, i to je mene pratilo oduvek i u srednjoj školi oduvek. I ja sam prošla kroz period kada sam ja pokušavala da objasnim prvo sebi da sam ja ta dobra osoba, da sećam se kad imam 16 godina podlazim kod psihoterapeuta i kažem da li vi mislite da sam ja dobra osoba? Ona kaže, ali to moraš da znaš ti. I večito me je, dođi moje ljubav male, dođi. Neko prolazi pa je njoj sumnjivo. I večito me je to pitanje onako, uvek sam se vraćala na to, da li sam ja
dobar čovek, da li sam ja dobra osoba. A zato i kažem, i to bi bila prva rečenica, psi i deca prepoznaju. Tako je. I dokle god sam omiljen lik deci i psima, lako ćemo za ostale ljude. Meni je važno da taj moj prvi krug, moji prijatelji i ljudi koji su stvarno meni najbliži, znaju ko sam ja, a za ostalo ćemo da se snađemo. Ali u trenucima kada nisam za okolinu, gasim Instagram, brišem aplikaciju, ne zato što kao ja bih nešto postovala, nego ne želim da me tuđi životi zbunjuju, ometaju, remete u bilo kom smislu, u smislu danas svako ima potrebu da nešto kaže, da nešto, pogotovo sa trenutnim stanjem u Srbiji pogotovo. Brišem Instagram, ostavljam telefon, uzimam Belu, odlazim na reku, odlazim na put, odlazim negde i neverovatno je da, juče sam se vratila sa puta, do duše poslovno, naravno bila je i Bela, i juče gledam kako se spušta sa tog jednog brdašceta i neverovatno je da za 2 godine svaki put kad sam je videla da trči, ja sam imala osmeh oko cele glave. I ja kažem, Bože, da li ona zove meni ovoliko slatka? Tako da onda se ja vratim u moje prirodno stanje, te vedre osobe i te lude energije i te devojke koje voli da peva, da kuva, da je u svojoj kući, da ima ćubicu na glavi, da se ne gleda ni u ogledalo i tako dalje i tako dalje. Tako da taj reset dolazi sa ljudima koje volim, bez mnogo telefona i sa Belom. Pa sjajan jedan i recept za sve ove mlade djevojčice, pa i dječake koje žele možda jednog dana biti Dunja ili slični Dunjoj, da sve stvari treba dozirati, pa Instagram i društvene mreže, koliko god nas to mamilo i privlačilo, treba znati kada stati, pa i u konzumaciji istih, a i u iznošenju onoga što želimo podijeliti sa širom masom, jer možda će zvučati malo rigidno, ali često ljudi iz te pretjerane želje da se svide nekome od sebe naprave javni WC. Tako da, generalno, poruka svima onima da balans i okretanje sebi i pronalaska sebe samog u sebi je jedini put kada će vas neko prepoznati, jer autentičnost je ono što možda je svim influencerima koji su i napravili nešto ili puno ili malo je u biti jedina ta koja mu je donijela da su ljudi prepoznali autentičnost, jer fejkova i fejk stvari je jako puno. Tako da original je original, kakav god daje on ipak original i on će u biti uvijek biti na cijeni i psi uvijek nekako iz nas izvuku ono što je naše autentično i vrate nas nama, odnosno vratimo se mi sami sebi uz njih. Ja ovdje imam 2 fotografije i sad ću ti ih pokazati, to su tvoje fotografije, pa možeš pokazati, dakle, u kameru i reći šta znači jedna i druga. Prva je ja i baby. Ovo je, baš sam nedavno pričala o tome da svako od nas ima sigurno mesto i to je neko mesto u kući ili neka fotelja ili negde gde ti odlaziš ili se pomeriš kada ti je teško. Dok sam živjela u Zemunu imala sam svoje sigurno mesto, a to su bile jedne stepenice koje se bukvalno nalaze iznad ovog pontona, gde subota ujutru ja odem, prošetamo se, sednem tu i gledam ljude kako pecaju i u svojim teškim momentima, kada ne želim nikoga da vidim i kada se sa sobom sama borim, odlazim na to svoje sigurno mesto, odnosno na te
stepenice i budem sama sa sobom. Nekada su to i neki moji bivši momci znali, pa ja onda sve ostavim kod kuće, on me nađe na stepenicama. A ovo je slika od prošle godine. Ovo smo ja i Bela i ne mogu sebi da oprostim što je ovde imala nesređenu frizuru. Ja kažem, cele godine izgleda kao lutkica, ovde je previše porasla kosa pa izgleda starije nego što jeste. Ali Bela i njena roze kravatica, zaista neverovatno mi je ono koliko su drugačije, a koliko su obe u meni izazvale tonu emocija. A koliko se Dunja na prvoj slici razlikuje od Dunje na drugoj slici? Pa i malo i dosta. U smislu, pokušavam sad da se setim samo koliko, ovo je recimo pre 5-6 godina, a ovo je pre godinu dana. Ovo je prva slika sa baby, to je negde ulazak u 30. Ja smatram da je mene taj moment ulaska u 30. promenio. U smislu, tada čovek nije samo da shvati šta je ono što želi. Ja sam tada tek nekako shvatila šta znači biti žena. Da treba i da prikažem svoju nežnost i da budem nežna i da prosto da vidim sebe u nekom novom pakovanju, da tako kažem. Odnosno, dozvolila se sebi da budeš nježna. Tako je, tako je. Tako da, prva slika je bukvalno tek kada sam krenula da osvešćujem to kod sebe, a na drugoj slici je, ne znam, imam utisak da sam na drugoj slici mnogo srećnija. Ne samo zbog osmeha koji imam, već onako da su se do tada mnoge stvari složile, da još bolje znam šta želim i još bolje znam šta ne želim i da moj put oduvek jeste bio trnovit, ali da mi dobro ide i po trnju. Tako je. To je rečenica pobjednika i onih koji na kraju završe na tronu, jer kao što rekao malo prije, ne postoji uspješni i snažni ljudi bez teškog puta. I to je ono što nekako svi treba da shvatimo, da svaka bol i svako ono teško nas vodi ka progresu, jer ne raste se kad nam je lijepo. Kad nam je lijepo nam je i ostajemo tu, ali kad nam je teško i kad nas malo i zaboli, pa i došli smo na ovaj svijet sa nekom bolu. Naša majka je osjećala bol. Sam porod je kao takav vrlo težak i bolan, ali vrijedi. Tako da ne treba bježati od bola, nas često uče, nemoj, pašćeš, udarit ćeš se. Roditelji nas često pokušavaju sačuvati od bola, ali bol je jedina emocija, odnosno osjećaj koji će nas odvesti na onaj put gdje trebamo biti. I malo prije se rekla jednu super stvar, ja sam se pitala da li sam dobra osoba, ali kada se pitamo da li smo to, onda obično jesmo. Tako postoje ljudi koji se to nikada ne pitaju, zato što jednostavno nemaju svijest šta je biti dobar, šta je biti loš, ali i biti dobar i loš, jer svi smo mi pomalo dobri i pomalo loši. Sve je samo stvar odluke. Da li to želim ili ne želim i šta dobijam s tim i koliko se dobro osjećam u ulozi dobrog ili lošeg. Tako da psi nama dosta podstaknu tu emociju, ali mi smo ti koji donosimo konačnu tačku, odnosno sud, da li zaista duboko u nama želimo biti dobri ljudi ili želimo biti neke ljušture koje se samo dobro oblači, dobro se šminkaju, a šta je ispod toga, koga briga. I generalno uvijek podcrtam da je možda i da su nama psi dati kao posljednja nada, odnosno spas da ljudima vrate ljude. Jer predugo smo se mi udaljavali jedni od drugih, pa smo se na kraju i udaljili i zaboravili da volimo. Danas ljubavlju nazivamo ono što ljubav nije. I sve ono što mislimo da je ljubav,
daleko je od prave suštinske ljubavi. Onda kad imate kućnog ljubimca, odnosno kada uspijete napraviti taj bond, onda tek prepoznate emociju koja nas na kraju i zaboli. Ali evo, Baby je donijela, odnosno vratila je Dunju, a Bela je tu da tu Dunju i dalje čuva i njeguje i nastavi ono što je Baby nekada započela. Još ću te pitati još jednu stvar, pa ćemo ići da se družimo, s obzirom da ja ne mogu reći da si ti jedan obični influencer, ja kažem Dunja je ko vojnik, Dunji kad kažete Dunja ide po receptu, sa Sarom to često komentarišem, rekao Dunja je ko vojnik, dakle ona to poreda fino, ide ka tome. Koliko je teško biti poduzetnica na Balkanu? I da li je moguće uspjeti do te mjere u kojoj ti jesi? Dakle, evo već možemo naći često i u Beogradu i u Sarajevu i svim gradovima XU, pa i šire tvoje proizvode na djevojkama koje sumanuto žele tu energiju tvoju. Ja uvijek kažem, nije to samo proizvod, vi trebate voljeti svoj proizvod i onda će uvijek to željeti neko da kupi. I to ja prepoznajem u tvojim proizvodima. Imala si sjajnu kampanju nedavno u Beogradu, u shopping centru, eto reci nam malo nešto o tome i šta nam to spremaš u budućnosti? Ovo je najteže za kraj. Pa znaš kako, sve što sam radila i jedan i drugi biznis u smislu i influence i brand, počela sam ne razmišljajući o cilju. Počela sam zato što sam imala ljubav prema modi i zato što sam na neki način poželjela da uđem ljudima u dom, jer prvi proizvod koji sam napravila je pidžama. I neverovatno je kao da smo utkali, kao da sam utkala tu neku energiju, svaki proizvod, da se sjećam tog prvog feedbacka koji dobijam od tada, uskoro će biti 5 godina od startovanja brenda pa sve do danas, a to je da ljudi imaju utisak da sam ja svaki proizvod šila, pakovala, sjećam se kad kažu otvorim proizvod pa ono kao wow, neka energija i to je definitivno nešto što se osjeti u smislu koliko tu ima ljubavi, truda, rada i kako kažu pametni ljudi, it's not hard to start a business, it's hard to keep a business. I ja sam sada u toj tački zato što nekako sam godinama živim jedan i drugi biznis i toliko se to brzo razvijalo da imam utisak da me u jednom trenutku pojelo i ja sad onako polako izlazim iz velikih krljušti te aždaje i prosto se vraćam negde sebi i bio mi je potreban jedan moment da kažem ok, zašto ja ovo radim? Aha, moj cilj je to, ja želim to. Ali nekako i kada se ja zapitam kao ok, možda sad sve ovo treba da stane, nemam više život, nemam nikakvo slobodno vreme i kad dođem kući uvek razmišljam o tome, a s druge strane to je recept za uspeh. Ako dođeš kući i ne razmišljaš o tome, nije ti nekako, nije to. Tako da učim sebe i da imam neko vreme kada uopšte ne razmišljam o tome, iako sa jedne strane to izgleda potpuno drugačije nego što je unutra. Mene nekad i moje neke prijateljice pitaju, a šta ti toliko radiš u kancelariji? To je toliko jedan ogroman proces da bi ti na kraju radio u Srbiji, proizvodio u Srbiji, pravio domaći premium proizvod po pristupačnoj ceni i bio aktuelan. To je ogroman jedan sizifovski posao, tako da sa jedne strane toliko sam ponosna i to sebi vrlo retko kažem i sećam se kad sam tokom jedne svog teškog momenta pričala baš sa Sarom i kad je ona rekla, ja imam utisak da ti nekako
tvoja polazna tačka o samoj sebi jeste da si ti svemoguća. I ti prvi put kad se nađeš u situaciji da nisi svemoguća, ti sama sebi ne veruješ da je to tako. I stvarno ja u tom smislu imam utisak kada kažem svemoguća, ne ja najpametnija, nego ja smatram da ne postoji nemoguće. I baš iz tog mentaliteta sam i dovela sebe tu. I kada vratim film, sve bih opet isto. I neke lekcije moraju da se nauče kroz posao. Voditi biznis je jedna ozbiljna stvar, voditi ljude je jedna ozbiljna stvar. Svakog dana učiš kako da daš nekom otkaz, da tvoje srce ne pukne, kako da dobru odluku poslovnu doneseš. I ja nisam radila nikad ni u jednoj korporaciji, nisam radila ni u jednoj firmi. To su sve neke ogromne lekcije koje ja već godinama učim. Ali sledeće godine je 5 godina brenda i 14 godina kako radim influence i ponosna sam što mogu da održim kvalitet i pažnju kada je u pitanju influence i što mogu da na ulici vidim ne samo devojke, već i cele porodice kako nose bebe i onda zaboravim na sav ovaj težak deo lekcije, moja razmišljanja, brige i kažem radim pravu stvar jer na kraju dana je to bitno. Upravo i bitno je da smo u skladu sami sa sobom, a vidimo da ti tekako jesi i samo nastavi tako. Imamo li jednu generalnu poruku za kraj za sve one koje možda žele kućnog ljubimca, dvoume se, ili one djevojčice koje možda jednog dana žele biti Dunja Jovanić? Pa, znaš šta, lakše će postati Dunja Jovanić ako imaju ovakvu podrškicu. Ja Belu zovem my security and emotional blanket. Ona je kao jedno ćebence puno ljubavi, tako da kad ti je hladno možeš da se ogrneš. Naravno da veruju u sebe, da ne odustaju od svojih ciljeva, ali takođe i da znaju kada da odustanu. Nekada mi mnogo se ustremimo na jednu stvar, a ne vidimo da je na pogled od nas nešto mnogo bolje što nas čeka. Tako da je to uvek moja poruka za sve mlade ljude, da budu uporni u onome što žele, ali i da imaju širok pogled i da vide sve ostale mogućnosti koje ih možda čekaju. A što se tiče pasa, uvek volim da podsjetim da ljudi budu odgovorni i da razmišljaju o svemu što nosi imanje kućnog ljubimca, zato što to nije samo jao slatko mi, jao lepo mi je, nego neko te nekad probudi u 3 sata noću, pa ga boli stomak, pa svašta nešto, obaveze, nekad ti nije dan, i tako dalje. I baš uvek podstičem da ljudi razmišljaju o toj odgovornosti i smatram da možda je sve više vidite da ljudi imaju pse, ali sve više vidite i napuštenih pasa. Tako je. Zbog tih brzopletih odluka kupit će ti tata psa za rođendan, a ti imaš 12 godina i nemaš realnu sliku šta znači imati odgovornost i brigu o živom biću. I onda se to slomi na roditeljima koji rade i tako dalje i tako dalje. Tako da je uvek, kad mene neko pita, jao pa evo ćerka nam, ok, vodite je negde, neka se poigra sa nekim psom, a kad bude imala 18, 19, 20 godina i kad zaista bude mogla da raspolaže svojim vremenom i da zna šta znači briga o živom biću, tada neka samo odabere da uzme psa. I sjećam se kada sam ja svog prvog psa trebala da imam, baby, meni je tata rekao može i onda je rekao ne znaš ti koja je to odgovornost, ipak ne. A onda sam ja otišla van toga da on zna i dovela je u stan, ja sam tada studirala u Novom Sadu i sebi dokazala da ja mogu tu odgovornost
i možda je to i bio najbolji put. Tako je, hvala ti puno. Dragi moji, bila je to naša draga Dunja Jovanić i Bela. Bela uživa u ovom sjajnom namještaju showrooma salona namještaja Nostro. Dunja, hvala ti puno još jednom na iskrenosti, podijeljenoj predivnoj priči i o životnim pričama u biti koje nas nekako i determinišu i koje nas odrede u životu. Ti nastavi po svom, pa nekom drugom prilikom ćemo pričati još većim uspjesima. Bilo je ovo specijalno izdanje Vuvkesta, vi nas pratite i dalje, gdje psi govore za one koji znaju slušati. Do sljedećeg gledanja, veliki pozdrav i vidimo se uskoro.